Zdravo Nina, ja sam Aleksa. Zdravo Nina, ja sam Aleksa. Nina, da se predstavim, ja sam Aleksa. Ovo poslednje zvuči kao da si rođen pre 100 godina. Kakva komplikacija s devojkama, samo joj priđi i reci, ti ideš sa mnom na žurku. Prvo morate da se upoznate. Tano pričao Nini, kada si mi upoznao? Da, ali nikada nisu zapravo razgovarali. Onda je red da ja dam neku lekciju iz upoznavanja. Našao ikad, ali mislim da mu je baš zanimljivo. Nije fair da se sam zabavlja. Znaš da uvek deli sve sa tobom. Sačekaj malo, stići će nas. Ajde prvo da svratimo do parka. Samo pazi da ne zakasnimo. Da vidimo šta si sad smislio. Zdravo, drugari! Sve, društvo, treba nam malo pomoć. Tu smo, šta treba da radimo? Ništa posebno, samo da vam objasnim. Ovo je moj brat Aleksa. I sviđamo se, devojčica. Pozdrav, Nina Zardne. Izgleda da to svi znaju, osim Nine. Moraću da pitam i moje drugari iz vrtića. A Saro, a prestanite više. Nego da nastavim. Danas treba da se upoznaju konačno. Mogli bi da vežbaju poznavanje. Pa mi smo sada eksperiment! Izgleda je tako. Ovde piše kada god grubnog upoznavanja, najlakše je da sedite u krugu. Ja sam Mihajlo. Zdravo! Mata! Ustani, okreni se, s nekim.
uradiš sve po planu, možda nam i uspe ova akcija. Znači, vaš kosmički mega plan se sastoji u tome da ne znate šta da radite, a vreme vam ističe. Za dva dana je žurka. Gde si mi nestao, nismo još završili učenje? O, Malikac postaje učitelj. Izgleda da će doći nova generacija naučnika. Mrč, ste nauci s ova pitanja. Uzao sam najbolje iz knjige. Ostalo mi ne treba. Reci mi da nije pocepao knjigu. Najgora stvar na svetu. Izgleda ćete se načekati sledeći naraštaj naučnika. Od ovog nema vajde. E, ovo nije loše. Koja ti je omena boja, koliko imaš koja. Kako si? Dobro sam. Kako me ko pita? Pa ne pita te, nego piše na papiru. Au, dobro je. Ja sam već mislila da mu nije dobro. Koliko imaš godina? Devojke se ne pitaju za godine. Pa i on čita one papire što smo uzeli štreberima. A šta piše na tvom papiru? U devi kompliment. Pa da vas čujem. Baš super voziš skuter. Baš lepo izgledaš danas. To je već bolje. Mislim da ste uzeli nešto naše. Ispalo je na putu, mi smo ga pokupili. Nije važno, samo nam trebaju papirići. Ovo su pitanja. Ako želi da se upozna s Ninom, mora da ih nauči. Imam još bolju ideju. Nićemo... Idemo čapućemo. Idemo sa vama, ovo ne smijemo da propustimo. Ovo postaje sve teže i teže. Šta da radimo sa tobom? Stidiš se, pa pobegneš lako. Upoznavanje je prosto. Ne pitaj
zašto i kako. On se stidi, nekad crveni, nekad gori, za mucku je pred njom, ne postoji. Ne znam čega se plaši tako, samo joj priđi i reci ko si. Udahni duboko, ne razmišljaj puno, reci šta ima što nije neka mudrost. Svoje ime zapamti ti, samo joj priđi i reci ko si. Šta da radimo sa tobom? Stidiš se, pa pobegneš lako. Upoznavanje je prosto. Reci ko si? Ne pitaj zašto i kako. Aj, on se sidi nekada crveni, nekada gori, zamukću je pre njom. Nemo, nemo stoji, ne znam čega se, brate, plašiš tako. Samo joj priđi i reci ko si. Udahni duboko, ne razmišljaj puno, reci šta ima što nije neka mudrost. Ej, svoje ime zapamti to ti, samo joj priđi i reci ko si, ko si. Kako je ovo gužva? Danas je taj dan. Šta? Danas ćete upoznat Ninu. Pa nemojte mi reći da ste i vi saznali. Da ti ja dam jedan savjet. Kako mi to radimo? Mi idemo da šapućemo šta da je pitao. Upoznavanje, upoznavanje. Neko će nam reći da je upoznavanje isto što i predstavljanje. Jer predstavljate se jedno drugom ili se predstavljate nekoj grupi. Evo mi, na primjer, kada izađemo na binu, ja prvo predstavim svoj bend. Ajmo da budemo ljubavni. Valjalo bi. Znaš, prvi utisak možda nije najbitniji, ali je jako bitan prilikom kontakta sa drugim ljudima, a naročito tokom upoznavanja. Jer imate neku pesmu o upoznavanju? Jel imamo? Iako je nemamo, sada ćemo da napišemo. Ovijek dana gde god da sednemo, neko ide ka nama. Više nigde nemamo mira. Ko je ovde Nina? Neko hoće da te upozna. Ja sam. Ovo su super izveli. Ovi moji da vrate nos u knjigu, ovo im ne ide. Hej, gde je Aleksa? Čudno mi se nešto dešava. Zaboravljam ja, gubim stvari, one nestaju, gde da tražim sad? U glavi mi zvrka počinje i me kad ti čujem ili negde sretnem te. To te
nestaje. Zbog tebe zbunjen sam, zar ne? Pored mene ništa više nije kao pre. U glavi mi zvrka počinje i me kad ti čujem ili negde sretnem te. Kod tebe zaboravljam na sve, iznad ispod oko mene sve sad nestaje. Ne mogu da zapamtim ni jedno pitanje. Pa ti ih onda piši na svoje papirče pa ih čitaj. Nešto kao puškice. Pa više kao podsjetnik, šta imaš sledeće da kažeš? Meni nikad nisu trebale puškice. Mislim da je ovo malo drugačija situacija od škole. Ovde svo tvoje znanje mnogo se i ne koristi. Ti si mi bacio ovakav papirić pre neki dan u ranu? Zdravo, ja sam Aleksa. Drago mi, Aleksa, ja sam Nina.